iz početka. Zdravo ljudi, dobrodošli u kanal gdje ljudi danas ćemo igrati Minecraft. Pokazat ću vam, ovo je Minecraft tutorial, kako napraviti super zamku za zombije. Treba će vam staklo, dobro neće baš to biti potrebno, ali ja volim iskoristiti staklo. Ovo, u stvari nemojte to, uzmite stone, zato što on vam je mnogo bolji. Stone, uzmite na kraju, uzmite indikator villager. Dobro. Što sada ćete da uradite, ljudi? Hoćete da odete i postavite stone. Postavite stone možda, na primjer, 5 blokića vuda, 5 blokića vuda. Znate, tako otprilike. Super. Znači, sada kada smo... Sada kada smo skoro pa napravili oblik zamke, čekajte, nešto mi laguje dosta. Kad smo skoro napravili oblik zamke, skoro pa smo gotovi, eto. Napravite možda 2 bloka gore sa ovim, sa stonom, ljudi, ili sa kamenom. Prate, što mi ide stalno nazad. Bože pa moj, stalno mi ide nazad bez razloga, ljudi moji. Neki bug se stalno dešava, retardirani. Znači, uzmite barem ovako, čekajte, barem 3 ovako vis bloka. Tako. Bože, tako i tako. Znači, tako i tako. Dobro. Sada ćemo se malo više pomučiti, to jest ja ćemo više pomučiti. Stavljamo stakla. Možda je ovako sad lako, ali bit će, vjerujte mi, teže kad budemo stavljati staklo na staklo. Biće teže kad budemo stavljati staklo na staklo, ljudi, to će biti stvarno teško. Šta ćemo? Tako vam je to. Da imamo. Ajde, mogu li ga ostaviti? Evo ga. Idemo. Znači, to. Znači, ljudi, šta sada ćete uraditi? Vidite, malo je teže, ali nije baš tako teško. Jednom sam se baš pomučio kad sam napravio ovu zamku. Ali opet uspjelo mi je. Znači, zamka je bila super, stvarno sam se zeznuo jer sam je bio napravio od drveta. A ja budalo ne kontam da slavom drvo, nisam iskontuo slavom drvo, naravno, zapali se i nestane jednostavno blok. Ljudi, ajdemo jednostavno da napravimo ovo. Evo još samo, mislim da će biti dovoljno još ovo. A što ja dala svakom uđenju kad mogu da letim? Ja i zaboravio mogu da letim. Kakvi sam ti ja. Jesmo. Znači, šta sada ćete uraditi? Uzmite stone, ovako, gore stavite stone za, vidite, stavite stone za da prekriva, a bog ti mazo, stalno mi nešto ide kada ili mi zapne ovaj tastatura, ne znam nija šta se desi, neki bug. Jer sigurno je bug zašto kad pritisnem pauzu i onda izađem iz pauze, onda se opet ne znam nija šta se dešavalo. Dobro, idemo znači sada, prate, skoro pa smo gotovi. Šalim se, ne bože smo gotovi. Ajmo jednostavno da ovo uradimo skoro pa, joj, eto, vidite šta me nervira. Stalno isto, šta ćemo mi? Čekaj, zašto trebamo staklo, ljudi? Zato što ne mogu zombiji vidjeti ono što ćemo mi unutra staviti onda.
A šta će unutra staviti? Pa vjerovatno ste i sami skontali villagera. Neću da kažem da je iznenađenje, kad sigurno i sam skontali da ćemo staviti villagera, više villagera. Dosta villagera ćemo staviti i ovo. Vjerovatno će zombi, nisu oni tako glupi. Vidit će villagera. Ljudi, dosta vremena prošlo. Samo sekundu. Ljudi, znači trebamo nam lava. Lava pak je dobro. Idemo znači lava. Lava. Joj, ne, loša lava. Jebem ti. Evo, tamo noć, super, treba nam noć da je. Evo opet, pak se taj desio. Baš me fino briga ljudi zašto sam se zapalio, zato što sam u creative modu. Ljudi, nešto mi ne radi kako se kaže, joj zaboravio sam. Ne radi mi, kako se kaže, ne radi mi nešto, znate, slash mi ne radi nešto, pa neću moći game modova mijenjati sad, znaš, tako, stvarno mogu mijenjati game modove, vjerojatno ste primijetili to u videima mojim drugim. Idem s ljudi, malo sam prehlađen, nema veze. Ljudi, ajmo jednostavno da nastavimo, a ne znam, treba baš sve biti popinje, nijeko da će on otpevat od tamo, zombi. Idemo sada, uzet ćemo, indikator zombi, a šta prvo trebamo da uradimo ljudi, napravimo mali mostić do tamo. Ok, imamo mali mostić do villagera i šta sad? Sad ovo. Ljudi, zombi će ko ludi napadati villagere. Neće nikako moći naći. Znate kako je to zamka, pa vjerovatno znate, niste glupi. Znači, zombi idu tamo, jer malo sam ih previše spavno, što vi mislite. Zombi znači idu tamo uglavnom i njih ima previše. Kada se njih baš dosta skupi, vidite šta se desi. Na mostiću. Mostić je previše malo, znači, vjerojatno to već znate. Aman budale jedne, upadajte unutra. Znate sve, da će vas ubiti lava. Ako neće lava, ja ću vas ubiti. Kao što vidite ljudi, stvarno je efikasna zamka za zombije. Ovi su malo udaljeni pa nisu primijetili, znate. Sad ćete vidjeti, ovi će odmah primijetiti. Oni su bili dosta udaljeni pa nisu primijetili još villagere. Ljudi, sada kad im se ovi zombiji pridruže, oni su bukvalno gotovi. Aman, bježite unutra. Gamad jedna, vidite, samo upadaju. Možda sam malo previše digao gore villagere. Ne smijem ja biti okolo, onda će mene vidjeti, mene će početi ganjati. O, vidite koliko sam hordu za mene pokušavaju. Jasno ne mogu, kao što vidite, možda nije baš dobro ispalo kod mene to tako. Ali sigurno će kao drugo nekog moći, zašto sam malo staklo previše digao. Evo ovdje sigurno ne mogu ući unutra, ali unutra ima villagera. Evo možete vidjeti. Evo vam villageri, evo, sada možete ubijati villagere, ako hoćete, baš me briga. Ne zanima me više. Vidi, baš se zvali obzir, ali zato je upadaju ko ludi i villageri i zombi glupi. Vidi, to je bilo to za obzir, lajkujte, šerujte, subscribeite i ljudi, mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Ćao!